Po rečima navodno vozača ovih autobusa sa kosovskim tablicama, navodno voze za Grčku. Međutim, postoji plan puta. Da, i šta ti interesuje više tebe za to? Pusti to kamerom. Ne smijem da snimam. Ja sam novinar, gospodine. Beži bre, kakvi novinari bre. Beži. Koji si ti novinar? Prljavino su. Molim? Evo, slikaj, to hoćeš. Slikaj. Ceo dan. Pa šta slikaš ovdje? Slikamo ulicu, javno mesto gde je autobus. I? I? Šta? Šta je problem? Ništa. To je zabranjeno po zakonu. Zabranjeno za mene. Dajte mi, kažete. Šta? Beži. Beži. Beži ti su. Da ne pravimo neki pizdariju. Beži. Pretite. Bežite, molim. Bežite vi ovdje. Mi imamo to posao. A ja imam Slikajte. posao. Ceo dan. Ništa vas ne dira. I imam posao. Vi svoje, ja svoje.